Jole, kao, brate, jel možeš kao iskreno da ispomože za 10 minuta? Ja rekao, mogu za minutu. Da neću, kažem da drugi broda spavam. Ajde, dođi da legneš pored njega, kaže ona, ajde. Sačuvaj Bože. Bolest. A šta ti može reći? Kaže ona, meni mima me napala zbog Uroša. A što ti napadaš ljudi? Ti dalje zaljubim u mene, šta si? Ja se da ćemo pušioni posle toga, evo rekao sam kurva. Kako si mogla da budem? Šta mi je rekao? Pa znači zaljubim da se gledaj dalje. Ti se ja sprdam. Ljudi, nemoj da uzimate zdravo za gotovo. Šor, pitam, pa što da li sam bolestan? Na osnovu toga što napadaš nekog. Mogu da pomislim to realno. U sreće mi dočekat ćeš kada slađeš. Dobro, dobar sam bio prema tebi. Za dva mjeseca ili mjesec. Osim ovo na kraju. Možda sa strane ono to. A dobro? Vjeruj mi, nemoj to da radiš. Bespotrebno ti ćeš nemaš ti gledaš brada, da ti budu lastine pričaš, ti nisi normalno. A ne mene možete budu lastine da pričaš, isti normalno, ali... Mrvice, znači top si bila na šurci, iskreno. Ja kao ženska nisam mogla skinem oči s tebe. Hvala. Ja nisam to primetila, evo, mesi danas smo ovdje. Već kakva boleština od igranja. Znači, bolest. A niko nije najbolje od svi delo jedan. Jer sam se ja prvi put sad opustila posle mesi podara. Odmijem. Znači, ludilo. Baš ludilo. Da, pa to je zbog zadatka. Ja nisam mogla prestati da gledam. Baš ludilo od igranja. Ja gađam žetonima. Nisam mogla verati. Rekla sam svima, znači, vrh. Hvala. Brzuže ko plače, ko ne plače, što se ti miša. Pa isti da se žalite. A? Gde ćemo, najom? Ne znam, gdje ćemo ja Kaže, ja kao žensko nisam mogla da skinem oči s tebe. E, ovo mi je pohvala, majke mi. Dobro si bila. To mi je pohvala. Od žene, a ne od vas muškaraca napaljeni. Ma ne, seri.